Dobar dan, kanal Bakine kuhinje, dobro došli. Evo danas idemo sa jednim kuvanim jelom. Pokazat ću vam kako najbolje se sve može napraviti knedle za supu. Ovoga puta bit će i recept za supu, znači bit će tu pileća supica, pa ujedno ćemo napraviti i pokazati taj recept za pravljenje knedli koje može biti više načina. Mi ćemo odabrati jedan, sad razmislit ću koji, ja sam sve pravila i svaki put drugačije i uvijek je to sve dobro, znači jednostavno kako budete želeli. I sad, da napravite jednu dobru supu pileću, potrebno vam je, znači, najprije pileće meso. To su vam sve, znači, leđa, grudi, može i krilce neko. Ovo je sad meni smrznuto ovdje. Znači, sve od, evo, znači, sve od pileta koje želite da stavite, vi stavite. Zatim potrebno je šargarepica, normalno neizbežna šargarepa, celer, paškrnat, zatim peršun, koren, onda jedan krompir, zatim jedna glavica mala luka koju možete prepeći na plotni, peršunov list, jedno jaje, zatim malo ulja, bibera u zrnu i bibera mlevenog, zatim začina soli i potrebno je 3-4 kašike grisa. To je to što će nam sve biti potrebno, da napravimo jednu fantastičnu supu, a ujedno da naučimo i kako se sve može praviti i knedle za supu. Pa krećemo, idemo staviti našu supicu, znači stavit ćemo meso i šargarepicu i sve ovo povrće da nam se kuha. Najprije ćemo malo izrendati šargarepicu. Znači, u šerpiju, nego što krenete da bilo što radite, malo šargarepe izrendajte na najsitnije. E sad, mnogi će se pitati zašto sad ta rendana šargarepa na početku. Znači, izrendamo, reći ću vam, i stavimo vrlo malo ulja. Tu sad možete, ukoliko ne možete da ispečete i nemate gdje da ispečete luk, možete da ga naseckate, znači unutra. Ako ne, možete ga staviti i ovako. E sad, da se vratimo na ovu šargarepicu rendenu. Šargarepica rendena kad se malo isprži, daje veoma lepu boju supi. Znači, veoma lepu boju supi, kao kad kuvate staru koku. Znate, ova stara koka dobro juha, kako se to nekad ranije pričalo. I, znači, malo propržite šargarepicu i onda dodate ostalo povrće i sipate vodu. Pazite, samo da vam ne izgori. Sad kad smo vratili meso, sad ćemo se pozabaviti sa pravljenim knedli. Knedli mogu za supu da se prave na razne načine. Izdvojite belance i mutite ga da bude baš čvrsto, znači čvrsto belance, u to dodajte kašiku po kašiku griza, da ne bude mnogo tvrdo i onda kašičicom dodate malo ulja ili već možete i malo masti ako želite, i onda stavljate u supu sa malom kašicom. Možete staviti sa belancom, znači belance mutite isto tako u čvršne i dodate vrlo malo ulja i onda to dodajte opet griz i opet ubacite, s tim što se to malo duže kuva. E sad,
Svi mladi živite urbano i brzo i dajte što pre da se to sve završi. Evo ja ću vam pokazati recept koji ja vrlo često pravim, jer ja ponekad jako žurim i veoma sam kratka sa vremenom. Znači, pokazat ću vam recept koji je zaista siguran i sigurno nećete pogrešiti, a to je morate imati jednu malu kašičicu masti. Znači, jednu malu kašicu masti. U to ćete dodati jedno celo jaje, znači ne odvajate belance od šumanaca. I sad ćete to koliko se god može izjednačiti. Dodajemo kašiku po kašiku gliza, znači 1, 2, 3, evo 4 kašike. Pa ćemo vidjeti koliko će nam još biti potrebno. Znači, sad ćemo to izjednačiti. Otprilike jedno 6 kašika će vam trebati za ovu malu kašičicu masti. 5, evo, 6,5 kašika sam stavila. E sad, tu možete dodati na vrh noža ili na vrh male kašičice malo praška za pecivo. E sad, mogli će biti sad protiv ovoga što ja pravim, a ja tako pravim, a sad ako se sviđa, ako vam se ne sviđa, vi nemojte, znači pravite drugačije. E, znači, stavit ćemo vrlo malo, eto, vrlo malo, praška za pecivo i to ćemo sad sve fino izjednačiti. Prvo ćemo staviti jednu malu kašičicu da vidimo prvo kako će nam to, da li će neće biti možda, da se možda neće raspadati. Sad ćemo da vidimo. Znači, vrlo malo stavljamo i uvijek umučimo kašiku. Dodajemo soli, dodat ćemo malo začina. Znači sve to po ukusu kako vi želite, tako svoju supicu. I možemo dodati malo bibera. Ja sam zaboravila staviti biber u zrnu u supu. Znači kad kuvate supu stavite obavezno nekoliko zrna bibera, nemojte mnogo, ali 5-6 zrnica mogu da idu, ne smije se mnogo jer će vam supa potanuti. Evo, to je kuvano, mekano.
Znači supa se skuvala, dodat ćemo, odnosno to ćemo sad odmah isključiti, dodati pečurni list i to ćemo poklopiti. Naša supa je gotova. Evo mene, evo naše supe i za bolesne i za zdrave. Ovo je stvarno, vidjeli ste koliko sam samo malo stavila u kašicu, vidite kako je to knedla porasla, znači treba još manje staviti, samo koliko da na vrlo male kašičice i onda ćete dobiti knedlicu onako za jedan zalogaj. E, knedla sam pokazala kako ja najčešće pravim, rekla sam, možete napraviti sa belancetom i sa grizom i sa vrlo malo ulja. Isto tanko onako vadite, kuvat će vam se jedno 5-6 minuta i ona će se skuvati. Ništa nije teško, slobodno probajte na bilo koji način i svaki put će biti dobro. Znači ako pogrešite pa malo tvrđe zakuvate, ona će malo duže da se kuju. Moja pokojna, odnosno naša pokojna majka, kad tako napravi knedle, i sad one neće da se skuju, ona samo uzme ovako u pregršt hladne vode, znači ovo je vruće na pregršt hladne vode i samo ju odozgo s onom hladnom vodom preseče. A šta im radi što mama kaže, fajta mi, fajta ih, da omeknu, da, da ih preseče i one omeknu. Eto, to je neki njen bio štos, odnosno kako tam knjedla, znači svajtajte. To je neki trik. E sad, posolite onoliko koliko želite i koliko volite. Ja sam vrlo malo, mi smo imamo pritiske jedan i drugi, tako da vrlo malo soli stavljamo. Ljubimo vas i volimo odavde do neba, do zvezda i do našeg Boga. Bože, pomozi, pomozi nam dana i zdravlja i svima onima kome treba, daj malo i pameti. Zašto to kažem? Bože, dragi, oprostite svi koji ne želite ovo da slušate, pređite na neki drugi kanal ili jednostavno nemojte me slušati da pričam. Mnogi ne vole što pričam, a ja ću da pričam u ovaj moj kanal i jednostavno vodit ću ga onako kako ja smatram. Jer znam da vas hiljade i hiljade vole da slušaju kako ja pričam. Otišla sam danas na Face stranicu i nešto, pogledala sam jedan recept koji sam objavila pre jedno 2 mjeseca. I nek tako izletao neki komentar, može kako duva vetar. I uletela sam u te recepte. Taj recept bio je pregledan za taj dan, verovali li ne, preko 1.200.000 pregleda. Znači preko 1.200.000 pregleda na Facebooku. Imao je nešto blizu 300 komentara. Baš me je ono začudilo šta toliko komentara i kako ja to nisam videla kad sam ušla unutra. To je opšta svađa i prepirka i svih onih koji me vole i koji me ne vole. I take nebuloze, take pakosti, takav bezobrazluk, take vulgarnosti, stvarno nisam još doživjela, ali nisam htjela da brišem neka svako čita. Svi oni koji su na mojoj strani, hvala im koji su me branili, a svi oni koji me ne vole, nemojte me gledati, nemojte me slušati i nemojte jednostavno pratiti moj kanal, samo se objavite i onda ste zaista rešili vaš problem. Najviše komentara negativnih je došlo iz pojedinih republika. Ja ne idem nikom na kanal, niti idem pogotovo nekom na kanal van republike, ali zato ima na kanalu koji su van republike, znači mnogi su vi, mnogi ste vi, i svi ste vi kod bake dobrodošli. Ja ću uvijek dati dobronameran komentar bilo kod da se nalazi i bilo gde, ukoliko sam, eto tako, želim to da dam. Kao što su, evo Duška je iz Hrvatske i Zagreba, ja je puno volim zaista, onda koga imamo još tu, imamo
sad će, eto, na redovno dolazi, zaista je baka puno, puno voli. Koga još imamo dok je Aleksandra objavljivao dobrovoljni iz Srbije, ali ja sve te vas koji imate svoje kanale podržavam, hoću da vam pomognem i uvek ćete otići s ovog kanala zadovoljni i srećni. Zbog čega se sad pojedini življavaju nad mojim kanalom, a najviše dolazi komentari o mojim rukama, znači o mojim noktima. O tome je počelo, o tome su počeli raspravke i o tome je počelo to. Kako kad ja mesim sad za sve one, pa će oni to sada jedu? Pa ljudi moji, ja to spremam za mene i za Dejku. Mi to jedemo već, ja i Dejka, 50 godina. Pa kako ću ja s mojim rukama, ja mogu biti blatnjive ruke pa raditi, mogu na podu dole raditi. Pa mi ćemo to jesti, pa nemojte vi to gledati s čime i kako ja radim. Da li ja metjem lokavice, da li su u meni čiste ruke, da li su uredni moji nokti, to je već moja stvar. Ja, gledajte u recept koji spremam. A ovo je moj problem, ne mora biti vaš. Pa vi gledajte vašu dečicu, vašu porodicu i vašeg muža. Vi vaše nokte ocijecite do živca i tako spremajte, tako smatrate da treba. Ja sam jednostavno ovako odrasla, zadevojčila se, bila devojka, bila žena i sad sam baka sa takim rukama. I tako ću biti. Niko me neće izmeniti. Svi vi koji pišete tako da znate da ću sad namazati još crvene, ono, višnja moje, pa da pišete do besvesti i življavajte se, ali mi nećete nauditi. Sve što više pišete, sve više mi gledaju i ja imam koristi od toga. Eto, to je to. To sam htjela reći. Nemojte mi reći, nemoj bako gledati na to. Moram pogledati, radi se o moje glavi i o mojim receptima. Ovo je toliko dobro, ja nemam reći. Eto tako, hvala vam za današnje druženje. Čujemo se sutra ujutro. Neka se svi ugledaju na pratioce koji su na mom kanalu. Neka pogledaju odakle se svi nalaze, iz kojih sve republika i iz kojih sve država dolaze. Pogledajte, njima niko ništa ne dira, niko nikom ne dira i svi se lijepo druže. A vi van kanala koji samo jednom uletite i ne poznajete ni moje spremanje, ni moj kanal, ni mojih 55-6 milijuna pregleda, vi to ne znate. Da. Narod voli u baku, ali zato pojedinci mi skaču po glavi, ali ne mogu mi ništa. Žao mi je. Ljubim vas.